Dobro večer dame, dobro večer gospodo, dobro večer svi koji su još uvijek isto dočili. Mi smo omanji vokalno-instrumentalni sastav koji se zove God se Delča Triptych Band, šali se. Zovemo se Grlove Tanke i došli smo da malo pričamo sa vama, ali pre nego što pričamo red je da se malo upoznamo. Da li među vama možda ima večeras neki Makedonac? Jao, pa mi smo pogrešili su izvijeti. Dobro, to je bilo lako pitanje. Da li ima možda neki vegetarijanac? Nema. Da li ima možda neki vegan? Ko ima? Da vidimo. Svi vegani, da. Odlukom Vlade Makedonije. A da li možda ima neka hipsterka među vama? Sad ćemo da vam objasnimo o ovome. Vi niste, gospođo, sigurno to vidim. Dobro. Ni vi niste, tako? Vi jeste. Jeste. Jel' tako? Znam ja da si hipsterka i da presna slušaš Keva, a sve su pijana. Znam ja da nisi laganka i da kad je Uskrs jaja jedeš i nogama. Znam ja da treba da volim te manje, ali kad te vidim bolno shvatim kako je znanje. Znam ja da treba da volim te manje, ali kad te vidim bolno shvatim kako je znanje. Znam ja da nisi normalna, u tramvaju čitaš Kafku, kući Hitlera. Znam ja da si smotana, da si čak i moju tugu ti pokvarila. Znam ja da treba da volim te manje, ali kad te vidim bolno shvatim kako je znanje. Znam ja da treba da volim te manje, ali kad te vidim bolno shvatim kako je znanje. Kako je znanje. Kako je znanje. Hvala vam mnogo. Ovo je pesma Krko je znanje i posvećujemo je Ministarstvu prosvete i obrazovanja. Juče je u Srbiji proslavljena su dva praznika, Međunarodni dan pismenosti i Međunarodni dan knedlji. Jer kod nas kad god krene da se testira pismenost, mi krenemo na gutamo knedlju. Drago mi je što ste došli večeras i mnogo mi je drago što smo mi došli kod vas. I to nije sad da kažem tek tako. Verujte, mi smo igrom slučaja došli iz glavnog grada Republike Srbije, poznatiji kao Novi Sad, ali se Beograd. I verujte, danas je dan kada tamo niko nije želeo da bude. U samo jedan dan danas su spakovali 5 događaja. Prvi događaj, vojna parada. Drugi događaj u istom gradu, parada ponosa. Treći događaj, koncert Filharmonije. Treći događaj, trka kroz grad. I na kraju, tu negde otprilike pre pola sata, 5. događaj, koncert Jašara Ahmedovskog. Čoveče, ko ne bi pobegao na Mars? Ovo što sam vam napravio, ovih 5 događaja su recept za nuklearnu bombu, za Oppenheimera i za Baruch istovremeno. Šalim se, naravno, mi kad smo dolazili, kaže prijatelj, eto, Jašar Ahmedovski peva u Srbiji, a vi došli da pevate u Skoplju. I posle kako da kažu da Srbi nisu zlopamtilo i da ne vreće isto veru. Ali Jašar je stvarno super, ja sam njega kao mali volio da slušam po svadbama i onda ga neko vreme dugo nisam slušao i onda se rešio da ga dodam na Facebooku i krenem da ga tražim, ukucam, kad vidim čovjek se pretvorio u Stevena Seagala.
ogroman čovjek, rekao da se ja ne šalim sa njim, tako da mu želim stvarno jedan lep koncert. On peva na Taš Majdanu, tako da su sad taj koncertni prostor Taš prozvali Jaš, pa će vjerojatno njega da zovu Taša Rakvedovski sad. Ali kad malo bolje pogledate ovih 5 događaja koji su u Beogradu danas, nekako nisu toliko sukobljeni, jel tako? Svi učesnici ovih događaja vole da budu u društvu muškaraca, koji su slično obučeni, u uniforme ili šorc, koji vole da trčkaraju gradom i koji vole klarinet ili frulu. Jedino Jaša tu štrči, tako da ja navijam za njega i da nismo večeras došli ovde kod vas, majke mi ja više da slušam Jaša, zato što je on stvarno jedna stara škola. Nemojte da se plašite, ako kažemo neku ružnu reč, ja znam šta je bon ton, na sajmu knjiga sam ukrao knjigu o bon tonu, i bon ton uvijek kaže da kad nekad dođeš prvi put, treba da kažeš nekoliko stvari. Međutim, problem je što nisam ovde prvi put. Meni je ovo drugi put, samo što me vjerojatno ne prepoznajete. Ja sam ovde bio na ovom festivalu 2012. godine, samo što sam tada imao 135 kila, a sad imam 70. Tako da sam, bukvalno mogu da kažem da sam pre 12 godina ovde bio kao SFRJ Jugoslavija, a sad sam kao... Ne, kao Slovenija. Aj ovako, od napred Slovenija, pozadnju igre. Ne, slušajte, stvarno mi je drago i kažem taj bon ton, prvo pitanje kad dođete negde, morate da pitate domaćine kako su. Da pokažete da ste dobar gost, tako. A kako ste bre ljudi? Dobro ste, a? Ako smo vam mi najbolje zabava za subotu uveč, onda niste dobro rekli. Znate što je meni najgore, recimo, ne znam kako je ovde kod vas, ali u Srbiji je problem što to pitanje kako si potpuno izgubilo na značaju. Niko kad te pita kako si ne očekuje da mu ti stvarno odgovoriš, nego odmah lepi drugo pitanje. Kako si? Jel imaš 100 evra na zajam? Kako si posle dedine sahrane? Hoćeš da igramo fudbal? Ja sam pre 2-3 godine lomio desnu nogu ovde gore ispod kuka malo, zvoni neko na vrata, ja izlazim desna noga u gipsu, ja izlazim ko šestar hodam. Dolazim, jedno sam se dovukao, neko piruete radim po stanu, otvaram komšinica Dobrila i bukvalno kaže: dobar dan komšija, kako si, jel imaš vegetu, treba mi za supu? Molim, kako si, jel imaš vegetu? Ja krenem da udaram na gips. Kako si? Pa reću ti kako sam. Već nekoliko dana ne mogu da spavam. Pa dobro, ne, čekaj da ti kažem. U sve to sam dobio i neku stolicu. Dobro komšija, čekaj. Imam i šuljeve. Da li ti dalje treba vegeta? Jedina osoba koju niko u Srbiji ne sme 2 puta da pita kako je moja baba. Jer ti ona stvarno kaže. Zamisli sad, hodaš ulicom, vidiš moju babu, ona tu stoji kriva kao kinesko slovo i onako iz kućnog domaćeg vaspitanja kažeš: dobar dan gospođo, kako ste? I ona krene: sinko, nisam dobro. Boli me glava, ne vidim na desno oko, na levo uvo, ne čujem, ovo, ispala mi čašica iz ovoga, ispao mi ceo esceg iz ovog dole. Gospođo, ja sam samo pitao, ja moram, ne, čekaj da ti kažem kako sam, srce mi preskače uopšte, dođe, daj mi ruku, stavi ruku ovde. Gospođo, molim vas. Posle nekih 28 minuta. Dobro, gospođo, ima nešto da vas ne boli? Ima, šta? Slezina. Ali i dalje pijem lekove. Preventivno. Dobro večer, slobodno sedite ljudi, niste zakasnili, sad ćemo sve iz početka. Hajmo iz početka celu pesmu. Dobrodošli, što vas više ima sve bolje i bolje. Uglavnom, drago mi što ste dobro, drago mi što ste ovako šareno obučeni, jer čovjek stvarno ne zna kako da se danas obuči. Čovjek ne zna kako da se obuče ove godine. Farmerke 30 evra, cipele 50 evra. Imamo, pazi, kad sam ja bio mali tako kao, ne znam, ovde, kao ovaj što je sad došao, ova klinkica ovde što sedi, Preslavka sa mašnicom, vremenska prognoza imala samo 4 reči. Kiša, sunce, sneg, grad, ja, ćao. Trebala 3,5 sekundi. I vremensku prognozu su saopštavali ljudi koji su izgledali kao ljudi kojima je bitno kako će vreme da bude. Seljaci, ratari, vatrogasci, Mima Karadžić. Tako su izgledali. Danas vremensku prognozu saopštavaju manekenke, koja dođe onako, sedi tamo na kraju studija i onda je ovaj voditelj prozove: a sada da vidimo kakva je vremenska prognoza. I ona krene da dolazi. I ona krene na svojim štiklama da dolazi. Danas vremenska prognoza od Srbiji. U gornjim krajevima bit će toplo. U donjim
pojasu bit će vlažno, a u zadnjem pojasu bit će krnavina. Toliki pojmovi se rasipaju kod nas, pazi, super ćelijska oluja. To nas nije uplašilo, nas Srbe možda uplaši samo haško ćelijska oluja. Imao si nekad jednu skalu samo, 20 stepeni, 30 stepeni, 25, tako. A sad imaš objektivnu temperaturu i real feel. Kao, trenutno je 48 stepeni, ali nemojte da se plašite, real feel je 53. To je kao ti neko kaže, kao, plata vam je 1000 evra, ali real feel je 250. Kao žena ti ima kao 50 kila, ali real feel 82. Baš mi briga za objektivno, daj mi odmah real feel. Ili ovi, kako sam ja počeo da zovem, supermarket prognozeri. Kad neće više da kaže kao da je temperatura 40, nego danas je temperatura 39,99999. A najgore, ja inače radim na radiju između ostalog, imate ove voditeljke koji kad padne sneg postanu pesnikinje. I onda kad je sad pao sneg prošle godine, nekde u decembru, jedna moja koleginica kaže: u Beogradu je pao sneg, cela zemlja ispod belog pokrivača. Kako je to romantično? Ima li išta što nije romantično kada se nađe ispod belog pokrivača? Ja kažem, ima, Ku Klux Klan. I druga stvar, moj pokojni deda Stojan. Kad smo ga stavili ispod belog pokrivača, nije bio romantično ni imala. Ja se nadam da ste vi svakako dobro i nemojte da se plašite. Ono što ćemo mi večeras da radimo je jedan stand-up muzički komični kabare koji smo nazvali, zaboravili smo da ga nazovemo. Mnogo je teško da nazoveš kabare. Imali smo ideju da ga nazovemo na osnovu toga šta bi vi trebalo da radite. Da tako bude i naziv i savjet. Pa je originalno ime bilo, ako ste već platili kartu, smijete se da ne propadnu pare. Ali je to mnogo dugačko, ne može da stavljamo plakatu. Pa smo onda promenili, ajde stavimo ono što ćemo mi da radimo. Pa se kabare zvao Red priče, Red pesme, Red tube. Ko se nasmeo na Red tube? Ti si! Vidio sam te. Znam šta si radio prošloga leta. Nećemo da se rukujemo posle. Uglavnom. I onda sam imao ideju, pošto idemo u Makedoniju, da nazovemo ovo na neki makedonski jezik da prevedemo, pa se zvalo u početku Sakam da te žvakam. Ali sam onda shvatio da to ne znači ništa. I na kraju smo se rešili za jedan naziv koji kombinuje ove komične i poetske delove koji će biti i koji se zovu, vidjet ćete posle u pesmama drugačije, tako da smo ovo nazvali Prvi Alzheimer zaborava nema, kao što nekad prva ljubav zaborava nije imala, sada Prvi Alzheimer zaborava nema. Izrećemo jednu pesmu koja, ja uvijek nju zovem lična karta, zato što ona možda nije naša najbolja i najduhovitija pesma, ali ona sažima u sebi sve ono što mi radimo. I namjerno sam je uvek izvodio kad smo išli negde prvu, jer ona na prvi pogled je jako uvredljiva, jako je nacionalistička, pogotovo ako ste u Hrvatskoj ili u Bosni i tamo negde. Ali ta pesma uopšte ne govori o tome. Ona pominje, ona se tiče jedne moje bivše devojke iz 2013. godine, koja, sad je ovo mala zagonetka za vas, nije voljela da radi nešto što sve devojke vole da rade. A tiče se kozmetike. I kad god bi ja njoj rekao, slušaj, Branka, možda bi ti to trebalo ponekad uradiš, recimo sad kad idemo na more. Ona je rekla, ne diraj Dražu. Zašto je ona to rekla? Zato što je iz zapadne Srbije. A kad neko iz zapadne Srbije kaže ne diraj Dražu, onda ne misli na tog političara ni vojnika, nego misli na kozmetiku. Za vas, prvi put, ne diraj Dražu! Potpuno slažu, ali kad je predložim depilaciju,
žaru, volim te lutko, uvek ostani ista, zauvek teraj i na žiletu, ostaje da čak i monarhista, moram ponekad da primiš štafetu, da primiš štafetu, da primiš štafetu, da primiš štafetu. Ne diraj Dražu, ne diraj Dražu. Moja devojka obožava Dražu i baš je briga šta ostali kažu. Od nas vode intime zone, svako večer postavlja stražu. Moja devojka obožava Dražu, više nego inspektora plažu. Kada god joj pomene mostak, ona visne, ne diraj Dražu, ne diraj Dražu, ne diraj Dražu. Hvala lepo. Hvala, eto, to je čitava priča, dakle, ništa, nikakva mržnja, ništa loše, dakle, samo se šalimo i iako delujemo nevjerovatno mlado, ponovit ću, iako delujemo nevjerovatno mlado, mi pripada onim generacijama koji su stvarno umele da se nečemu smeju bez nekog produbljivanja šta li je pisac teo da kaže. Druga stvar koju treba da uradimo, pored toga što smo vas pitali kako ste večeras, je da pohvalimo domaćina, da tako? Osim što pitaš ljudi kako su, treba da ih pohvališ, tako da ja stvarno znam da ovo sad zvuči kao patetika i kao ono što svako kaže i što mora, ali ja ovo iskreno mislim, dakle, ovde smo čitav dan, reka je prelepa, ona svadba danas je bila super, piće je jeftino, devojke su, piće je jeftino, devojke su prelepe, pa mora malo da, jer kad je kraj patetičan, moram da malo se našalimo da bi bar to ispalo dobro, budući da sad već moram da kažem. Tako da, puno putujemo, idemo na razna mesta i verujte, gdje god budemo išli, ja ću uvek svima da pričam da dođu ovde u Tetovo. Stvarno. Od srca i ne, šalim se, kako su lakoverni ljudi. Naravno se mislim na Kičevo. Hvala vam stvarno, Kičevo je moj novi rodni grad. Deva. Ko je? Deva. Ne, moram stvarno da priznam da znam gde smo došli. Imali smo vrlo zanimljiv put. Ovo naše putovanje danas do Delčeva smo nazvali po jednoj bajkinoj pesmi 442 evra do Delčeva. Ozbiljno, stvarno smo se radovali kad smo došli, zato što kažu ljudi da u staroj Jugoslaviji da su postojala samo dva pravila. Da nikad ne možeš da nasmeješ Slovenca i da naljutiš Makedonca. Mada je ovo drugo već, mislim, postignuto večeras. Tako da još Slovenca da nasmejemo i sve smo završili. Stvarno smo planirali da dođemo i gledali smo da dođemo upravo sad kad je ovaj vaš veliki praznik, tako da stvarno u ime celog ansambla, pošto mi nismo sad ovde celi, fali nam još, njemu fali mali prst na nozi, njemu nešto da napisujem, ali stvarno bih hteo da vam čestitam praznik koji ste imali pre 2 dana, a to je sticanje nezavisnosti, odnosno rođendan Makedonije. Tako da, čestitam. Mada tu postoji jedna loša stvar, koja nema veze sa Makedonijom, nego ima sa datumom. Vidite, moj rođendan je za 5 dana. Što bi se reklo, sam ja malo mlađa Severne Makedonije, ali ni meni nije mnogo lakše nego njoj. Znate zbog čega? Zato što smo i Severna Makedonija i ja device u horoskopu. Rođeni smo u septembru. Da li znate šta to znači? Ili ima neko rođen u septembru, u 9. mesecu? I jedna, evo je devojčica tamo sa lepim napravima. Znate li vi, devojke, koja je naša muka, naša tebaraca? Kad si mali, sve ti super, leto, još ti je leto, sve fino, sve pravi se ajvar, meša se, nađe se devojka, meša se, sve super bude. Međutim, kad malo porasteš i kreneš na časove matematike, pa onda od septembra oduzmeš 9 meseci, shvatiš da su se mama i tata zaigrali baš oko Nove godine. I da smo mi rođeni u septembru i oktobru, u stvari novogodišnja
kolateralna šteta. Ja samo pitam, znaš, kad sam bio mali pa pitam, mama kao, jel tebi, kad ste ti tata vodili ljubav, ste bili u braku? Jesmo, svako u svom. A je on tebi bio prvi? Jeste, tog dana. Tata, jesi ti, pa pitam tatu, jesi ti brzo shvatio da voliš mamu? Jesam, odjednom, stvarno, da, čim je rekla da je trudna, shvatio sam da je volim. Ali dobro, jedini od nas su gori oni koji su rođeni tamo negde u martu, aprilu, njih zovemo plodovi mora. Ali, stvarno, jako je lepo, stvarno je lepo doći ovdje. Lepo je, pazi, ja uvijek kažem, nikad ne stigneš da obiđeš sve. Evo, mi smo sad došli u Severnu Makedoniju, nismo stigli da odemo u istočnu, južnu, zapadnu, ali ima godina. Šalim se, ima ljudi koji ne znaju, znaš. Ja kažem, super je marketinški potez kad zemlju nazoveš recimo Severna Makedonija i onda dođe neki Finac, recimo, koji putuje tamo negde u Australiju, ide on u kolima i kaže, gde smo ušli? U Severnu Makedoniju. Prođe, ne znam, pola sata, sad, gde smo sad? U Severnu Makedoniju. Prođe 3 sata, gde smo sad? I dalje u Severnu Makedoniju. Kaže, čovječ, pa koliko je ova zemlja? 3 sata se vozimo i dalje smo samo u severu, ćemo u centralni deo. Stvarno, Makedonija ima za nas, Srbe, onako posebno značaj. Kad kažem za nas, mislim na sebe, zato što ja sam rođen i odrastao u jednom gradu na krajnjem jugu Srbije, koji se zove Vladičin Han, ne znam da li ste ikad bili. Jeste bili u ili prošli pored? To je veliki problem. Ja sam prošao pored Monike Beluče, nisam bio u. Ali to je sudbina tog grada koga svi znaju jer su svi, ima tu onaj motel Prejedanje koji se tu nalazi. Da, prejedanje ili predanje, kako se zove. Da. Nema prejedanja, da. Srbija nema prejedanja. To je problem što svi prolaze samo kroz taj grad, niko ne shvati, ali grad je odličan. Grad je toliko mali, ja sam malo prepitao koliko ima u Delšovu stanovnika, kroz 17.000, u Vladičin Han ima 12. Dakle, Vladičin Han je tako mali da na onoj karti geografskoj je u razmeri 1:1. Bukvalno kad uzmeš lupu vidiš mene. Strašno. Vrlo mali grad, znate šta mi nemamo, recimo vi imate? Semafor. Majke mi, ja sam položio vožnju pre 5 mjeseci. Evo da se pohvalim. A jel deluje kod imamo 18 godina? Znate zašto smo ovoliko čekali? Jer sam živao 20 godina u gradu koji nema ni jedan semafor. Ni jedan, nema. I kad smo mali bili, mi smo znali šta je semafor, odemo u drugi grad, vidimo semafor kako Jelka. Diskoteka! Ozbiljno, bio jedan gradonačelnik koji je u vreme svoje izborne kampanje pokrenuo pitanje kao ja ću da ubacim semafor, ljubitelj je gubio posao. Dobro, kaže, tamo smo ovako naučili da vozimo, što za semafor hoćeš da glasuješ. Zanimljivost od Vladičinog Hana je što je imao 8 godina na mjestu gradonačelnika čoveka koji je po zanimanju veterinar. Znate zašto su ljudi glasali? Išli su logike. Ako će već svaki gradonačelnik da nas tretira kao stoku, daj bar da izaberemo nekog ko voli životinje. Genijalno. I sad, zašto vam se ovo priča? Za nas koji smo sa juga Srbije, ovi koji su severno od Niša pa na gore, su ubeđeni da mi pričamo isto kao Makedonci i Bugari. Ja, kad sam studirao, živio sam u studentskom domu, mene su 100 puta tako zvali, ej, dođi da nam prevodiš film. Ja dođem makedonski film. I ko ljudi, pa ja znam, mislim, po nešto, stvarno ne znam, ovo je složeni film i ovo nešto dečije. A kao kako si prevodio onaj bugarski prošli put? Rekao, pa to je bio porno film. Nekako sam naslutio o čemu se radi, da li će da se uzmu na kačane, su bile zadruge, nije bilo. Elita, naravno. Veliki problem je u tome, tako da ovo sam možda trebalo da vas pitam na početku, koliko vi mene razumete? Razumete da nije lako, tako? Sve vam je jasno. Kad sam bio 2012. ovde, odveli su nas i ne znam šta mi se desilo, neko mi je sipao nešto u apsint, ne znam šta mi je bilo. Uglavnom, bilo mi jako žao i krivo, udario sam šakom u 100% u kafani i rekao sam, ljudi iz Makedonije dođu u Srbiju, toliko su pristojni i fini da pričaju na srpskom, a mi dođemo ovde, opet pričamo na srpskom i oni pričaju na srpskom. Ja ću to da promenim, neću više da budem veliko srpski nacionalista, sad ću da pričam na makedonskom. Nakon 20 minuta mog pričanja na makedonskom, jedan koji je bio za stolom je rekao, druže,
Aj, molim te, budi ponovo velikosrpski nacionalista, ništa te ne razumem. Ima jedan jako simpatičan pevač u Srbiji, umetnik, instruktor Blaža, malo pre smo ga pomenuli u jednoj pesmi. On je napravio cijelu jednu pesmu na makedonskom, lažnom makedonskom, tako što je svaku reč stavio da se završava na če. Konopče, bratče, čajče, kafče, rakiće, pa nije mada. Ta pesma mu je jedna od omiljenih, znate zbog čega? Zbog psihologije jezika. Čim nešto staviš da je tako umanjeno, zvuči lepše. Zar ne? Čajče, stoliče, Hitlerče, genocidče, devojče. Užas. Zašto vam sve to pričam? Zašto vam pričam? Zbog ove ture 4,42 eura do Beograda, odnosno do Delčeva. Kad smo ušli u zemlju, kad smo probali da uđemo ovde kod vas, čovjek na carini je rekao, do you have green card? Pa nije ovo Amerika, čovječe, pa zelena karta, pa mislim, nije treba šta se treba da danju ženu neko ovde da se uda za mene da bi ušao. Ne, rekao, zelena karta, zeleni karton, rekao, Heineken. Ispostavi se da ima neki zeleni karton koji mora tu da se kupi, kupili smo ga. Nije prošlo ni koliko, 20 minuta vožnje, pojavili se policajci. Kaže, prekoračili ste brzinu. Znaš, samo stomak vidiš, ne vidiš glavu, ne vidiš ništa. Kaže, prekoračili ste, mogu da dobijem, ali ajde da se dogovorimo. Ne znam kako je u Makedonima da u Srbiji postoji nešto što se zove policijska solidarnost. Kad policajac hoće da ti pomogne. Pomogo nam je. Platili smo, kaže, mogli ste da platite 300 evra. Platite 45 samo. Spasno nam život čovjek. Umalo ga nismo izljubili. A čoveče, da je neko drugi bio, ne bi nam ovako pomogao. A pogledaj pustahija, žive duše nema, čovek nas prvi put vidi i pomože nam. Uze nam samo 45 evra. A neko bi nas ošišao za 300. Ima ista priča kad sam ja bio u Srbiji, u Vojvodini, u stvari, poznatije kao Južna Mađarska, skoro, tamo je ista priča, nekad bio 9. mart, ne znam koja godina bila, i tamo dolazimo, nas petoro, 2 muškarca, 2 devojke i ja pozadnje, i ja u sendviču naravno, veganski sendvič, i zaustavlja nas i kaže, sve u redu, ovo drugo niste išli brzo, ali vi pozadnje niste vezali pojas. I sad ove 2 devojke sede i ja kažem policajcu, ali juče je bio 8. mart, budite džentlmeni. Kaže, juče je bio 8. mart, da. Pa dobro, bit ću džentlmen. Kaznit ću samo tebe. Policijska solidarnost. Nešto zbog čega kažeš prijatelju, nemoj da mi pomožeš. Molim. Tako da, nama je stvarno drago što smo se prošetali i došli. Hvala svima koji, vi ste vi domaćini, bez obzira šta ste radili, da ste kupili kartu i nam nešto obezbedili. Hvala mnogo domaćinu, organizatoru aktivnosti, gospodinu Metodiju, ako sam dobro zapamtio ime, koji nam je obezbedio sve. Imamo smešta ljudi, znači ovo niko neće da nam veruje. Nas je 4 tamo, svako je dobio po sobu sa po 3 kreveta. Umjesto da nas neko nabije unutra, tako da, ako neka neudata tetka nije čula, svako od nas ima praznu sobu večeras. Hvala vam na tome mnogo. Ponovit ću još jednom, imamo prazne sobe sa po 3 kreveta. I također hvala tehničarima, druže, kako se zoveš? Stvar, Golubović, smršao si. Ispričat ću nešto kod toga posle, ali stvarno, tehnika je jako zeznuta stvar i kad god vidim mikrofon ovako kvalitetan, setim se svog prvog nastupa u životu i prvog mikrofona koji sam držao u ruci. Bila je isto ovakva sala, malo u Vladičnom Hanu, mislim ovo je ogromno, vidite, ali u Vladičnom Hanu bila mala sala i ja sam trebao da pevam na Hej Sloveniji 1992. Za Dan Republike i kad smo vežbali, nismo imali mikrofon, vežbali smo u školi. Ja sam tad izgledao malo drugačije, bio sam jako nizak, bio sam ogroman, bio sam kao onaj mali sa televiziji koji mnogo voli Tito, onaj mali debeli, kako se zove? Ivica Dačić, da. I mi vežbali 100 puta ono, Hej Sloveniji i dođe priredba, svi tu dođe, ovi posedi ono, oni me stave na stolicu, ja kažem, Hej Sloveniji, čekaj mikrofon! I tad donose iz fioke 5 puta zaključan, jedini koji je uopšte nimala mikrofon u tom momentu, otključavaju, donose onako po štafetu. Ovo je ništa, ovo je crni BBC mikrofon, ništa posebno. Ono, ogroman, ovoliki mikrofon, žut, gore naranđasto, žuto. I
Davi mi ga, ja ovako, ne znam šta da radim s ovim uopšte. Kao, šta da radim? A probaj ga. Ga probam, da, ja. Ukusan mikrofon. Tako da, hvala Bogu na to vrstu gostoprimstva. Trudit ćemo se da budemo vaspitani i da izvedemo sad možda jednu pesmu koja ima veze sa jugom Srbije. Ova pesma se zove po jednoj poslovici za koju ne znam da li vi koristite ovde u Makedoniji, ali moj deda pokojni je volao mnogo da je koristi dok je bio živ, sad je ne koristi iz razumljivih razloga. Kad sam bio mali, ja sam kao sva deca bio gladan zapada, uvek sam mislio da je negde bolje nešto. I deda uvek govorio, kako ste vi mali, ne valjaju ove naše domaće sim od patike, nego hoćete ribu kimajk. Nećete da pijete sok od zove, hoćete Coca-Cola i Pepsi. Uvek vam je trava na tuđem egzitu zelenija. Uvek vam je negde nešto bolje. Uvek vam je u tuđoga tatka pogolema patka. Na mnogim mestima sam izvodili ovu pesmu i ja sam objašnjavao, izvinite ako ima neka ružna reč u njoj, ali ona je samo umetnička sloboda da bi se podcrtalo. Ovo je jedna lokal patriotska pesma i potpuno je nebitno što je na srpskom, odnosno južnjačkom, ona govori svima da vole svoj grad i da vole svoju zemlju, zato što nije nigde pogolema patka, to nam se samo čini. Ajde! Mi imamo lepe žene, a u Hollywood su bolje, dok su tamo umetnice, ove naše sve su tronje. Rakija nam boli glava, ali viski nam je jači, jazz i metal baš su strava, pjevali nas pretrubači. U tuđoga tatka pogolema patka, u tuđoga tatka pogolema patka, u našoga nekako uvek bude kratka. U tuđoga tatka pogolema patka, u tuđoga tatka pogolema patka, u našoga nekako uvek bude kratka. Reke su nam mnogo lepe, ali je Mississippi keva, nalikava na ruske stepe. Tako nešto kod nas nema, a Francuzi su romantički, kod nas su sve menđeni, svi su Nemci radovični, a Grci nisu nikad sjedi. U tuđoga tatka pogolema patka, u tuđoga tatka pogolema patka, u našoga nekako uvek bude kratka. U tuđoga tatka pogolema patka, u tuđoga tatka pogolema patka, u našoga nekako uvek bude kratka. Sad živim u Nemačku i živinu pečem, gazda mi je narkoman, neuspešno lečen. Gosti našeg restorana na patku se žale, da smo u Srbiju video bi brale. U tuđoga tatka pogolema patka, u tuđoga tatka pogolema patka, u našoga nekako uvek bude kratka. Još jedno. U tuđoga tatka pogolema patka, u tuđoga tatka pogolema patka, u našoga nekako uvek bude kratka. Volite svoju zemlju i volite svoj grad. To je to. Kad već pričamo o jezicima i akcentima, ja sam htio da ispravim jednu istorijsku nepravdu.
Ne znam da li ste možda na Facebooku videli jednu tendenciju koja traje već 20-30 godina, a to je smisao za humor kod pojedinih Srba, Hrvata, ne znam koga još. Kad ljudi kažu neku reč, pa onda prevedu kako se to kaže na makedonskom, ali je to smešan prevod. Ste čuli to možda? Mislim, meni je to bilo smešno kad sam imao možda 8 godina. Ili 9. Već u 10 se krenuo da se lome. Znaš, kao kako se kaže, ne znam, šta je Makedonac, Srbi sa tež mislim glupost. Ja sam sad rešio prvi put, nakon 20-30 godina tih bakatih ponavljača šala, da okrenem priču i da sad probam da neke makedonske reči prevedem na srpski jezik. A budući da vi znate makedonski, vi znate srpski, možemo da vidimo da li ovaj rečnik može da funkcioniše. Možemo zajedno. Znači, makedonsko-srpski rečnik. Kako ove makedonske reči mogu da se prevedu ili da se objasne u nekom rečniku na srpskom jeziku da ih Srbi razumiju? Gravčana tapča. Prevod. To je ono što supruga umetnica ne zna da skuva. Evo, tačan prevod. Pisatelj. To je čovjek koji nikad nema dinar u džepu. Prazen. Prazen, to je mozak. Devojče, vidite, to je Boki 13. Kučeto, to je maž kad se napije. Spomenik, to je ono čega u Skopje ima više nego živih ljudi. Kradec, na srpskom političar. Roditelji, to je na makedonskom, na srpskom, to su oni ljudi kod kojih živimo dok se ne osamostalimo, a osamostalimo se kad umru. Kiro Gligorov, to je na makedonskom, kad se ubaci u Google prevod, Slobodan Milošević. Aleksandar Makedonski, Novak Đoković. Sad, ovo je na srpsko-crnogorskom, pa ne znam da li je prevod tačan, ali evo, znači, izraz na makedonskom je ovakav, ja ću ga prevedem na srpsko-crnogorskom. Švercer na tutun, Milo Đukanović. Selimova i Žarčevski, Soni i Šer. Šekerna. VMRO, DPMNE. Elita. Zafir Hadžimanov. Tatko na Steven Seagalu. I ova zadnja u rečniku. Sopruga. Ovo ni Bog sveti ne zna da prevede. Htio sam ovo da ispričam zato što su akcenti i jezici veoma bitni i ja tu uvek pričam, mene često pitaju zašto ti kad imate ove nastupe ne pričaš na svom izvornom ježičkom govoru. Ja kažem zato što bi onda sve bilo suviše lako. Šta god da kažete na ježičkom govoru, to zvuči smešno. Ne da je Bože, pazi sad, teške se stvari dešavaju i nama i svima, ali pazi. Richard III, ona predstava, svi ginu, počinje lešom, sve tragično, ne možeš da se nasmeješ 2,5 sata dok gledaš, dođe oni s onom. Leš. Koliko je ubio? Mrak, odmah se... Zamisli da se to izvede Richard III na južno-srbijanskom, na Vranjanskom. Lela je koliko te paje. Odjednom se ruši predstava, ruši Šekspir, ništa ne funkcioniše. Ja sam jednom, bio sam u Beogradu i vozio sam se u onom tramvaju koji ima dva ona dela, znaš. Sad kad ti sediš ovako, a neko možda sedne ovdje. I neka devojka sedi tu, ja sedim preko puta i ne znamo se, ali ide ona varijanta, to je Disney kolena, slučajno. I sad dok se mi vozimo, neki čovek stoji, neki dečko na vratima i priča telefonom. Čim je progovorio, shvatio sam da je čovek iz Niša i da ne zna da kaže slovo R.
Ne postoji smešnije staro čoveka iz Niša koji ti ljuti ne zna, kaže slovo R. Sve hoće da se svađa, fali mu slovo. I na osnovu razgovora ja shvatim i shvatimo ceo dobu kad slušao da se svađa sa devojkom koju zove brate. Brate, ti viš da te ja valam, ja te valam, a? Ja kačem tvoje gole slike na Instagram. Slušaj me, ako tvoja sestra vidite slike, ima nju i tebe da bacimo u veš mašinu, pima da bacimo u šalu, poslije vas potepa sve kad dođe brate. Mi se smijemo i sad ova devojka se smeje, ja se smijem, onako neprijatno meni, onako smiješno, znaš. Ide tramvaj dalje, klizi, slušaj, ti si stoka jedna i ima sve levate što sam dao pokloni za ođena, što sam dao višnjeću živ to, više stvarno si kvalna si, mnogo si bate, pokvaljena si, koliko si teška, mnogo si teško, gojila si se mnogo, rekao sam da si smršala, nisi smršala uopšte. Već se smijemo, ceo tobu se smeje, ja i ove devojke se već gledamo, ova preko puta mene kao, negdje posle nekoliko stanica, taj čovjek kaže, slušaj, izlazim sad kod tvoje zgrade, hoće ti kupim nešto po davnicu? Aj dolazi. Izlazi on iz autobusa, celom tramvaju lakne i sad konačno ja i ova devojka možemo, iako se ne znamo, da stupimo u komunikaciju, zato što eto imamo neku situaciju koju delimo i nije sad čudno što ćemo da pričamo. Znate li šta je izgovorila kad me pogledala, kad je ovo izašao napolje? Izgovorila jedinu rečenicu, nakon koje nisam mogu da kažem više apsolutno ništa. Rekla je, hvalim te Bože što nisam sa juga Srbije. Ja sam rekao, igen. Akcent i jezici imaju svoju psihologiju. Nije isto kad nešto kažeš na srpskom i na nemačkom. Evo, svi znate za ovu našu Anu Ivanović koja se udala za ovog Nemca, ovog Schweinsteibera, kako se zove ovaj fudbaler, što već. Kad je on nju zaprosio, njegova prosidba izašla u novinama, ja kad sam ono pročitao, počeo mi se topim kao sneško, kao čvarci na jesen. Draga moja Ana, ja te mnogo volim, udaj se za mene. I još je to bio, istopio, pazi, iako sam straight, već 5 godina, ja sam se istopio, međutim, to njoj rekao na nemačkom, ne na srpskom. A šta god kažeš na nemačkom, to zvuči agresivno. I onda sam razmišljao kako je to izgledalo, sve dok se nije pojavio snimak. Mein liebe Anne, ich liebe dich, in den Schweinstein, den Schakaren. Samo brkov izrastaju ovdje. Samo sam vidio Poljsku kako se okupira ponovo. Izvinjam se stvarno, moji kući su bili svi antifašisti od najmanjih do najvećih, tako da. Ali stvarno, na nemačkom sve zvuči agresivno. Iako taj Schwenger pokazalo se nakon ovoliko godina, nije čovjek ništa loše uradio, nije varao, nije pokazalo se da je najbolji muž na estradi, a ipak mene da je tako zaprosio, rekao bi mu za ovdje otpisane prlete i tiku godno. I Boška Buku da baci bombu od toga. I Goceta Belžeta da bi zvali, da. Da je on ako je bio na ovoj strani, dobro, ne znam baš istoriju. Uglavnom, imaš akcent, imaš jezik. Ima još jedan vrlo blizak jezik, protiv koga je ne apsolutno ništa, ali koji također ima boju, koja ume da bude malo jeziva. Ne strašna, ne agresivna kao nemački, nego onako malo jeziva. To je albanski jezik. Ja nemam ništa protiv Albanaca, imam mnogo prijatelja među Albancima i nadam se da se njima dobro postupaju, ali stvarno, super su ljudi, stvarno imam dosta prijatelja, ali zamišljam samo situaciju. Evo, zamislimo jednu smešnu situaciju. Da ovaj momčić ovde treba da ide na operaciju bubrega. Recimo. Krene kod doktora Radosavljevića iz Pančeva. Ide na prvu kontrolu, odnese mu pečanog vola, ode na drugu kontrolu, sazine mu vikendicu, ode na treći pregled i dođe finalna operacija. Legne, daje mu anesteziju, odbrojavaju, kaže broj od 100 unazad, kaže ne znam koliko da brojim, ajde 10 puta po 10 unazad. I negde dođe čovek, 22, 21, čuje neko komešanje iza. Ove medicinske sestre se nešto guraju, nešto se desilo. Šta je bilo doktor Radosavljević iz Pančeva kad je dolazio i imao ude sa obraćajkom? Pa šta ćemo sada raditi? Čovjek, evo ga, pada u anesteziju. Pa ima zamena. Ko? Pa ovaj doktor Šećih Muslio iz Prištine. Zamislite ovog momčića koji pada u anesteziju, u san
i kako vidi iznad svoje glave ovako maskiranog čoveka sa skalpelom koji mu kaže ništa ne brani, sve će da bude u redu. Tvoj bubreg je sigurni, bruka. Zatvori. Ne budi se uopšte. Onda imate mađarski jezik. Isto nepravedno inkriminisan. Ja kažem, Mađarica može da odraste u manastiru. Ali kad ti ona kaže, najvina sam, ne vjeruješ. Kinez može da se kupa u bogatstvu. Može da živi u Las Vegasu. Ali kad odeš da kupiš sat od 5000 € i vidiš da ga prodaje Kinez, nema šanse da ga kupiš. Jer ti kaže, Rolex, kupi novi Rolex, i calape, duple calape uz njega. S druge strane, to su sve oni nepravedni akcije. Pazi, isto, bio sam u Bosni i Hercegovini, smo imali isto nastupe i upoznao sam jednog Bosanca koji predaje filozofiju. Za nekog Nemca, Španca, verovatno to ništa nije smešno. Tako. Za nas koji smo gledali Top listu nadrealista, slušali milionice o Vuji Kasi, ne možeš da shvatiš ozbiljno čovjeka koji dođe i kaže Platon, jebo ga ti, ne znam, Aristotel je bolji meni malo pričao mi, ovaj Heidegger i Heidegger štera, aj dones pivo, molim da pričamo o Heideggeru, malo, hajde imam knjiga, ulika knjiga o Heideggeru, pored futbala, ne možeš da ga shvatiš ozbiljno. S druge strane, to je ono što se u sociologiji zove negativna predrasuda. Za one koji su vezali sa časova sociologije, postoji pozitivna predrasuda. To je kad neki ljude, akcenti jezike, suviše hvališ, jer su ti cool, je tako? Recimo u Vojvodini postoji taj problem što vojvođanski akcent zvuči dečije, nekako nevidno, kao da se neko zazastavlja. Mi smo bili na Exitu pre više godina, nekoliko dana i sad onaj zadnji dan sve ode. Mi smo hteli u Futogu da odemo u neku kafanu koja je na dnu svega, u mraku totalno, i naravno neće ti pusti neku 4 ujutru da uđeš. I vidimo ispred stoji čovjek, ogroman čovjek, nema vrat uopšte. Kao Dragan Marković Palma sa kosicom. U crnom meču, ruke ovolike, njegove ruke ko moja noga cela. I mi kao, da li da ga pitamo da nas pusti? Da li da ga ne pitamo? Da li da ga pitamo? I mi da priđemo, ne radi diskoteka, pekte kući. Mi krenemo se smejemo, glavu ću vam razbiti, glavu! I razbijemo mi glavu posle, ali smo se i dalje smejemo. Engleski jezik, šta god se kaže na engleskom zvuči bolje, ne? Evo da se opet vratimo ovom momčiću, u jednoj mnogo veselijoj hipotetičkoj situaciji, dolazimo kod lekara, pre svega si bolestan trenutno dečak. Samo glavu. To nije tema. Onda ćemo to da preskočimo. Bazirat ćemo se na ovaj ostali deo tela, ovaj veći. Ode čovjek kod lekara i dobije jako lošu prognozu. Gospodine, vrlo ste bolesni i mislim da ćete umreti. Mislim, nije smešno. Meni jeste, ali njemu nije smešno. Mislim, vama nije također smešno, da ste dobri ljudi, za razliku od mene. Mrak, tišina. Kako i treba da bude. Međutim, zamislite da je on sad igru slučaj na nastupu u Americi i da je isto otišao kod lekara i da je dobio identičnu dijagnozu koja bi značila Sir, you're very sick, I think you're gonna die. Već zvuči malo bolje, zar ne? Već malo kao neki trailer za novi film sa Bruceom Willisom. Da odemo još dalje, zamislite da je otišao u Georgiju, da ožene neku tamo ono krupnu crnkinju. Isto ode kod lekara, dobio istu dijagnozu, ali sada mu to saopštava tamnoputi, ne može se kaže tamnoputi, afroamerički lekar. Istu, ali sa onim basovima R&B u grlu. Sir, I think you got AIDS and you're gonna die. Ovo je već mu krenulo malo ruka da svira. Što ste rekli? You have the AIDS and think you're gonna die. I već kreće malo da niše. Think you're gonna die. I think you're gonna die. I on kao, yes, I'm gonna die. I think you're gonna die. I nastade cela pesma samo zato što je to američki jezik. Ono što je meni jako drago je da za Severnu Makedoniju postoji jedan apsolutni plus u tom smislu. I stvarno, eto, evo, ne kažu oni, mislim, ako ja grešim, stvarno nikad, koja je osobina u Makedoniji? Mislim, kad neko priča o makedonsku, šta možda kažeš? Da su ljudi dobri, fini,
plate pivo, dođe u sobotu, šalim se. Pesma koju ćemo sada da izvedemo je poslednji iz ciklusa Južne Srbije. Ova pesma je nastala i tiče se jednog grada na krajnjem jugu Srbije, za koji sam čuo, rekao mi gospodin, koji je simpatični mladi u ovome, Lebane se zove grad. I nastala dok sam ja služio u vojsku. Znam da mi ne verujete, ali čak sam i ja išao u vojsku, tu je počelo propadanje. Mislim, jako lepo zanimanje u vojsci, dođeš tamo, kumaš se sa 70 muškaraca, sve fino, onako zanimljivo. I tamo je bio jedan momak, koji je bio najstariji od svih nas. On je bio onaj školovani vojnik, koji je otišao tek posle, ne fakulteta, nego posle doktorata. Imao je 28 godina, znači uhvatio čovjek poslednji voz. Neko je provalio da taj čovjek nikad nije imao devojku u svom rodnom gradu koji se zove Leban. Pazi, kad to čuješ ovako u gradu, u prolazu negde, to nije ništa strašno tako. A kad si u vojsci, gde ljudi samo čekaju od dosade nešto da se zakače za tebe. Košmare su mu ljudi priviđivali u vojsci. Košmare. Jeste imao devojku nekada? Jesam, ja sam studirao u Beogradu, u Novom Sadu, bio sam na studentskoj razmjeni u Americi, da ljudi, ja sam imao devojke sad da navodim ovde. A u Lebanu? Ne. Pa ti si onda ne bio u Lebanu. A ta pesma je bila u fioci jedno 7-8 godina, nisam teo da se bavim uopšte njome, zato što pasi. Kad pišeš pesmu, koje je osnovno pravilo? Moraš da je napraviš da nije zanimljiva samo tebi i tvojim drugarima, nego da ljudi koji slušaju mogu da se nađu u njoj. Ako praviš neku ljubavnu pesmu, recimo vi iz Makedonije, ne možeš da kone Marija Vučić, se tako zove. Ne možeš da napravi pesmu koja se zove Helga ili Dragojna, nego mora nekom Biljana ili nekom makedonsku ime. Isto i ovo. Ne možemo mi da napravimo pesmu o tome kako je čovjek nevin u Lebanu, a da niko ne može da se nađe u toj pesmi. Međutim, kad smo bili u Pančevu 2017. kad je sve bilo gotovo, mi izvedemo onako navrat na nos i znate što smo primetili? Od svih ljudi koji su bili tamo, svi su bili nevini u Lebanu. Odemo u sledeći grad, sledeći nastup. I ja za svaki slučaj rekao, imamo novu pesmu, nego da pitam pre toga, da li iko, možda će vam pitanje biti malo čudno, da li je neko među vama ikada vodio ljubav u gradu Lebanu? Ne. Pa ovo je vaša pesma. Krenemo, razni gradovi, razne zemlje, region. Znate šta je zaključak ovog nenamernog sociološkog istraživanja? Svi su nevini u Lebanu. Poslednja tačka koju treba da uradimo je da odemo u Lebane i da izvedemo ovu pesmu. Mada sam dobio informaciju da se 15 devojaka iz Lebana udalo ovde u Delčevu, tako da je konačno jasno zbog čega. Za sve vas koji ste nevini u Lebanu. U gradu svakom ne
Pozdravimo devojke u Vlasotince, u Leskovac, u Zaječar, na Novi Beograd, u Novi Sad. U Novi Sad sa Futogom. A dobro, a čekaj, jesi imao nekad devojku u Lebane? Slušajte me, vrlo dobro. Ovo vi objašnjavam poslednji put. Ja sam Nevin Leban, ja sam Nevin Leban, ja nisam Jevo Leban, ja sam Nevin Leban, i dalje Nevin Leban, ja sam Nevin Leban, ja nisam Jevo Leban, ja sam Nevin Leban. Ljubavni problemi su zaista veliki i kad ljudi pitaju kako nastaju prave ljubavne pesme, evo jedne koja nastaje na način koji svi znate i koji nimalo nije zanimljiv i toliko popularan. Svi smo imali neka loša iskustva i sad kad bi izveo bilo kog od vas da ispriča neku svoju ljubavnu avanturu koja se nije završila dobro, vjerovatno bi priča bila užasna. Kladim se da moje priče nisu ništa drugačije i čudne od vaše, da ne. Vjerovatno se i nekome od vas desilo da se spanđa sa prodavačicom u firmi Herbalife. Čekaj, nisam dobro rekao. Čekaj da prevedem na makedonski. Sa manekenkom iz Herbalife-a. Izgledala je super. Stvarno. Mislim, prema merama 90, 60, 90. 30. 0. Povećeno. Super plava, fina kosa sa primesama narančaste, štikle ogromne kao naftne bušotine. Žena savršena. I onda se zapitaš, mora da ima neku manu. Mora da ima neki problem. I pojavio se problem. Znate koji? Ajde da pogodite, ja ću da vam pomognem. Ona je po zanimanju bila prodavačica Herbalife šejkova za mršavljenje. Njen posao je bio da svaki dan popije minimum 8 do 10 šejkova za mršavljenje. Gde ide osoba 10 puta koja popije 10 šejkova za mršavljenje? U koju prostoriju? Da vam nešto devojke razjasnimo. Nama muškarcima je nevjerovatno i kad idete jednom. Čak i to ne možda shvatimo, ali pravimo se ludi. Igramo igricu, ćutimo, krijemo se tih pola sata pa se vratimo. Ali 8 do 10 puta. Znači, ne možda zamislite. Sve super, sve fino, šejk, ode onda. Sediš fino, češkati kosicu, izvini, moram negdje, znam da ćeš vidiš. Sedimo u restoranu, ona izađe, nema je 20 minuta, bio sam toliko očajan da sam poželao da se smuvala sa konobarom, jer mi je to bilo lakše da prihvatim, ali se nije smuvala sa njim. Kad sam rekao da ne možemo da budemo zajedno, rekla je, sedeš. A? Za vas koji ste malo stariji, sad da ne upiram baš prstom, vjerojatno se sećate društvene mreže Krstarica koja se pojavila na internetu pre 20 godina. Nije imala ni fotografije, ni video, ni zvuk, ništa nije imala. Samo kuckanje. Kao SMS-ovi onako na ono. I onda daš sebi neki nadimak. Ja sebi dao Goran Bregović, ne znam zašto. I kao moram se ja njemu nešto pokradem ipak. I uglavnom kuckaš, ni znaš kako on izgleda, ono ne znam kako ti izgledaš. Ne znaš, nema način da se ukače slika. To je 2001. godina. To je 22 godine. Čoveče, ja se nisam oženio, treba se upijem posle ću. Uglavnom, ukucam, pojavio se devojka, kaže ja sam lepa, duhovita muzika. Rekao, super, ja sam Goran Bregović. Posle nekih 20 dana dopisivanja pojavljuje se, stvarno lepa. Krene da priča, stvarno duhovita. Rekao, a ovo muzikala, šta sviraš? Mislim, violinu, kontrabas, čelo, šta? Gajde. Molim? Gajde. Da se razumem, ja sam dete iz ruralne sredine, ja ne ništa protiv gajdi, a kad uzmeš one gajde, kao da očerupanoj čurki daješ veštačko disanje. Znaš,
odemo sa njima na Adu ili negde, mislim, izvuče neku gitaru, izvuče harmoniku, pa i to je fino, pije se, roštilja se, svira se bajaga na harmoniku. Mislim, bajaga je harmonicima, bajaga svuda može da bude. Samo ne može da osjeti, jedino s toga plaši. Ali gajbe, znam mi donese gajbe, žena. Čujem devojka ti nešto svira, aj si da odsviraš nešto. Ajde, mami moj sam. Da. Međutim, ništa od toga ne može da se poredi sa nekim vrlo prostim rečenicom. S onom rečenicom kad ti devojka napiše u poruci najgoru moguću rečenicu koju možda čuješ u životu. Hoću da porazgovaram. Pazi, može da ti psuje roditelje, da ti kopa oči, da te šalje u Hag, da uđe u zagradu, sve može. Ništa nije toliko strašno kao kad ti napiše te čuvene reči. Dođi da porazgovaram. I onda vi šetate i ona ćuti. Ona tebe zvala da pričate, ali ona ćuti. I ti pokušavaš da izvučeš iz usta neku reč, neki slov, nešto, ona ćuti. I onda kreneš, čekaj, to mora da je neka mnogo teška reč. Neka najteža na svetu. Pa dobro, ajde kaži čoveč, neću ti ništa, kaži. I onda ona rekla tu reč i čekala moju reakciju svojim uplašenim očima i onda sam ja rekao Nabukodonosor na popokate petlu. Šta? Nabukodonosor na popokate petlu. Ne razumite? Pa ovo što sam ja rekao je najteže da se kaže na svetu. A to što si ti rekao, ta tvoja reč od 6 slova, to je kukuriku petlu. To da kaže Draga, moglo bi svako. Kreda ti u grlu nešto bi mi rekla, odavno to slutim, ali od te reči suza bi nas pekla, zato i ja ćutim. Jezik lomiš stalno, gutaš neka slova, promašuješ metu, kažeš nije lako, tvoja reč je nova, najteža na svetu. Nabukodonosor na popukate petlu. Ovo da se kaže stvarno nije lako, a ta tvoja reč
ću probati sad da izvedem nešto na pamet. Ovo nije autobiografska priča, da se ogradim odmah. Ovo je jednom mom prijatelju koji izgleda isto kao ja, isto godište i tako to. Zove se isto kao ja, ali nisam ja. Govori o ljubavnim problemima koje ste verovatno nekada doživjeli. Evo da vidimo nekog mladića odgled. Druže, imaš devojku možda? Molim? Ajde. Koliko ima godina? 24. A ti imaš 14, tako? To sam teo da kažem. Shvatit ćete. Ovaj song se zove Mene su uvek volele majke. Samo moram da uđem u ulogu. Dajte mi par minuta samo da uđem u ulogu. Ušao sam. Ja nikada nisam bio Kazanova i umeo nisam da osvajam dame, ali dok njima nisam bio dečko iz snova, mene su volele njihove mame. Moji su drugovi plašili tašte buduće kad ih pozove na sajmu, a meni se baš tad otvore vrata od mašte, pa mama podlegne mome šarmu, ali ne vezi vraže čerka njena, baš tada reši da protegne noge, i dok ja umirem pod maminom zbirkom goblena, čerka se ljubi sa trenerom joge. Mene su uvek volele majke, a čerke nikad, šta mi to vredi? Uvek sam želeo da živim bajke, a možda je trebalo da bude medip. Čerke su volele one opasne face što jedu kupu samo sa dna kace. Kad me ostavila ljubav prva, njena me majka i dalje zvala. Pitala se što je zabrala crva kad joj se ovakva i jabuka dala. A tetka Stavki sam sredom širio veš, hteo sam da prostremi njenu čerku. Muvala je, vidi ga, pečen jereš. Čerka me precrtala ko smosmerku. Sa svojim drugarom sam išao kod jedne Tine. Umro je ujak pa je bila skrhana tugom. I dok sam ja sa njenom majkom peglao pun ormer crnine, Tina se spanđala sa mojim drugom. Mene su uvek volele majke, čerke gotovo nikad. Šta mi to vredi? Uvek sam želeo da živim bajke, a možda je trebalo da bude medip. Čerke su volele one opasne tipove, što u slikovnicama skrivaju stripove. I beja sprem, i glumio sam da sam žestok momak, ali mame nekako uvek provale trik. Taman kada pomislim da pravim pomak, ja ne znam, ja valjda imam taj zetasti oblik. I beja spreman da se zamerim Bogu, kada spasenje stiže skoro pa s neba, kad se s jednog tobogana do mojih nogu spusti jedna preslatka beba, buci, ujede me za ruku, da zlo bude veće, ali, iz mojih očiju tada je nestala tama. Dobro, mene curice neće pa neće, ali onda je došetala njena mama. I to jako mlada mama, mene su uvek volele majke, čerke nikada nema veze, na usnini sija mama iz bajke, a čerki sija čelik od proteze. Ha! Hvala. Hoćemo da izgledamo pesmu za jednu običnu da vidimo. Ona je tiša od tišega, ona je mirnija od mirnoga. Njeno srce jedva čuje se, a pomera i planina. Ona uvek malo govori, nikad ne znaš da li je stvarno tu, ali sliku svaku pokvari, jer svi gledaju nju. Kad je ljubim ona nestane, uzalud se usne napuće, ma neka pesma o njoj prestane, ona je se prošapuće.
ni za sutra ona nema plan. Ona je jedina sa kojom bi mogo da ćutim po cijeli dan. Kad je ljubim ona ne stane, uzalud se usne napuće, ma neka pesma o njoj prestane, ona je da se prošapuće. Kad je ljubim ona ne stane, uzalud se usne napuće, ma neka pesma o njoj prestane, ona je da se prošapuće, ona je da se prošapuće, ona je da se Sad je moment da podelim sa vama informaciju šta su ove barikade koje smo postavili između vas. To su neke knjige koje smo poneli, ako neko bude želeo da kupi i humanitarno spase život pandi u Kini. Kao što vidite, dominira ova najnovija knjiga koju sam napisao, koja se zove Kako sam smršao 60 kg bez tašnih heroina. Rećemo par reči o njoj. Ovo što se ovdje vidi je prva knjiga koju sam uradio 2009. godine, imala je 2 izdanja, yes. Zanimljivost u vezi ove knjige zove se Tango na trotoaru i ona je triptih, odnosno radili smo i ja i 2 prijatelja, svako po 3 činu. Tako da je moj deo tan i da sam se ja odcepio, bilo bi go na trotoaru, tako da bolje što sam bio ja. Zanimljivost je što kao i svaka druga srpska priča, niko nikad više ne priča nakon svih ovih godina, tako da eto, svi se koljemo oko ove knjige, ali dalje. Postoji u pitanju su pripovetke, fine priče iz ne baš tako finog života. Ovo ovde je Mačka bez jedne cipele, moja prva samostalna knjiga. Vidite kako se lepo uklapa uz ove ovde Etison. Veliki problem sam imao zato što je urednik izabrao je ovaj naslov. Ja sam imao drugačiji naziv. Moja odluka je bila da se knjiga zove Evo zašto se još nisam oženio i druge priče, ali on je mislio da je to malo negativno i predugačko i onda je izabrao ovo. Međutim, kada u svetu u kojem već postoji, kako se zove mačka u čizmama, bajka, ne može da napraviš knjigu koja se zove Mačka bez jedne cipele. Imali smo promocije, ova knjiga ima 20 promocije, verovali ili ne, i u jedno 22 puta se verovatno desilo da čovek koji vodi promociju knjigu najavi kao Mačka u čizmama. I onda ja jadan izađem i kažem, izvinite, ali pogrešili ste i tako dalje. I jednom je bila jedna mlada voditeljka, ja sam rekao, molim te, stvarno, ovo je 23. promocija, stvarno ne mogu više. A pritom sad, mala zanimljivost, to je 2013. godine, ja sam imao 135 kg, tako da morate to imate na umu. I bolje na umu nego na telu. Ja kažem, slušaj, nemoj da kažeš mačka bez jedne čizme, molim te, nemoj da kažeš mačka bez jedne čizme, nemoj da kažeš mačka bez jedne čizme, kaže mačka bez jedne cipele. I ona uvežbala prvo u hodniku, uvežbala unutra, uvežbala pred početak, izlazi i kaže a sada mi je Stošić autor knjige Mečka bez jedne cipele. Da. U pitanju su također pripovetke, Vanja Bulić je pisao predgovor knjige. Nije baš napisao kao što je napisao za Acu Lukasa, ali dobro. Čitali knjigu Aca Lukasa najnoviju? Kažu da je to stvarno knjiga, ono dao je život belo na belo, crno na belo. Kažu ljudi da je ta knjiga savršena, napraviš 200 izgleda, nevjerovatno. Planula, ozbiljno, pokušaj preći na čovjek. Kažu da je to najbolji knjiga Vanja Bulića do sada. Nema veze. Što se tiče ove knjige, budući da retko se krećemo, jedva smo i sad došli, vidite, dali smo 420 € da bismo stigli, a ovo je samo jedna strana. Zato ćemo morati da dignemo kredit da bi se vratili za Srbiju. Mi smo dovoljno ovdje da se zaposlimo. Ja ću da menjam ovo dečko kad se oželim sad. Tako da, budući da nećemo vratno da dođemo tako skoro, ja bih iskoristio naredna 3 minuta da vam predstavim ovu knjigu, a i svaki put ste se nasmijali kad sam rekao bez tašnih heroina, tako da, o čemu se radi? Kad odeš na promociju, primetio sam da su ljudi jako stiljivi, povučeni, niko neće iz igra budalnici, zato smo mi tu. I onda kao ili ima pitanje, ko manekinka na davanju uzorka stolice? I onda sam ja rešio da to
ljudima, ne da bude bezobrazan, nego da od svih pitanja koje sam dobio na ulici, na Facebooku, na Twitteru, u liftu, izvučem top 10 pitanja. I da onda kad dođem na promociju, ja ispalim ta pitanja, jer to ljude zanima, tako. Tako da, evo kako izgleda. Ako vi budete imali neko pitanje na kraju, možete slobodno da postavite. Ovo su najčešće pitanja koje sam dobio u posljednjih 2 godine od kad se knjiga pojavila. Poštovani Miodraže, dugo pratim vaš rad. Čestitam na knjizi, na uspehu. Da li bih mogla da dobijem jedan primjerak besplatno? Ne. Sada se ne uvredite, nije ovo da je novac bitan, ali ne znam kako je ovdje u Severnoj Makedoniji, ali kod nas u Južnoj Makedoniji, kod nas u Južnoj Mađarskoj, izvinite, kod nas u Severnoj Albaniji, izvinite, kod nas u Srbiji, problem je što imaš na svakoj promociji grupu ljudi koji se ja nazvao žužu brigade. To je onih 10 ljudi koji dođu da pojedu sav žužu koji ima. Posluženje da popiju onaj sok, žuti i crni. I dođe na kraju onako, mogu da dobijem knjigu džabe, briše onaj žužu što je ostalo. Jedini gori ljudi od tih su drugi pisci, koji dođu da nesu svoju knjigu da je razmene. I su ovo zarobljenici pa da ne. Pitanje broj 2. Vaša knjiga se zove Kako smršati 60 kila. Šta treba da uradim da smršam samo 30? Odgovor, pročitajte samo pola knjige. Onda jedno jako duhovito pitanje. Poštovani Miodraže, ja imam suprotan problem, jako sam mršav. Treba da se ugojim, šta da radim? Čitajte knjigu od pozadu. Hoću da smršam. Šta treba da naručujem telefonom preko kućne dostave? Ništa. U tome jeste problem. I Darko Lazić, ovo je jako novije pitanje, jako mi se sviđa. Na to je peo Darko Lazić. I Darko Lazić je smršao preko 60 kila. Zašto nisi napravio neku saradnju sa njim, neku pesmu i tako to? Pa, odgovor je vrlo prost, zato što se knjiga zove Kako smršati 60 kila bez tašti i bez heroina. Da se knjiga zove Kako smršati 60 kila sa 8 tašti i uz heroin, ja bih ga odmah. Jer pratite Darka, mislim, on ti je ono postao konstanta, ja ne znam nijednu njegovu pesmu, znam cijeli njegov život. Bukvalno, čovjek je pretekao Natašu Bekvalac u broju brakova. Bukvalno, kod nas u Srbiji kad kažeš ono mnogo brakova, svi kažu Natašu Bekvalac. Do pre par mjeseci kad je ovaj preuzeo pehar. Ja ne znam, ja mislim da njemu neko treba da kaže, da ne mora baš sa svakom devojkom sa kojom spava da se ženi. Mislim, neka mu to neko šapne, neka mu napiše tweet, SMS. Ja kažem, onda glumio Bornića, on bi se uzao na kraju, ženio bi se. Onda jedno pitanje, jako genijalno, kaže, da li ti se nakon što si smršao 60 kila smanjio broj cipela? Moj odgovor nije, i dalje nosim 2 cipele. Kada god gledam neki film, ne znam šta ću sa rukama i zato počnem da jedem. Šta da radim? Gledajte filmove za odrasle. I sam naravno dokumentarne filmove. Onda je jako lepo i prijetno pitanje, koje dobijem jedno 50 puta sigurno za ovih par godina. Šta si uradio sa viškom kože? Dao sam ga Miliću Vukašiniću da sašije pantalone i šešira. I šatove. Da li si znao da je ovo najdeblja knjiga o dijeti? Da, znao sam. I još su korice masne. Da li si razmišljao da se baviš manekenstvom? Ne. Ali mala zanimljivost, ovo mi nećete verovati, ja sam se bavio manekenstvom još pre, kad sam još bio ogroman. Kako se zvao onaj vaš političar Crvenkovski, tako? Nesimpatično sa Brčićem, tako se je zvao. Tako zvao Crvenkovski? Turpukovski, da, presimpatičan, bukvalno, samo bez brkova, tako se je zvao. I naravno oblačio sam se kao da nemam 100 godina, ali otprilike tako. I verovali li ne, ja sam tad preko onih infostud oglasa koji imaš na internetu imao jedno vreme ponudu da radim kao maneken za šake. Znate da imate posao? Ne znam da vas to primećuje tu odakle vi sedite, ali vidite moje šake. Kako su male. Idealno, ne?
Sehi, nijedan žulj, minijaturne. Oni ljudi koji reklamiraju satove, crtanje, sve ono što je krupan plan, niko neće sad manekena da iznajmljuje celokupnu šaku. Imaš ljude koji su doma manekeni za šake. I bukvalno čovjek reklamira samo prstenje, kreme za šake, satove, najviše satove, za nokte, za ono. I nudili su mi to da radim, ali sam ipak odustao zato što je bio uslov da imaš devojku. Zašto? Kao pa ako nemaš, ti 10 šaka poraste vremenom. Sad ima mnogo dijeta koje se vrte po svim onim knjigama, po onim časopisima. Meni su pitali zašto nisi držao dijetu Ujedinjene nacije. Znate za tu dijetu? Prvi dan jedeš proteine, drugi dan jedeš uljne hidrate, treći dan bombarduješ Srbiju u Bosni. Također ima dijete kad jedeš samo ono što uloviš sam, lično, i to sam probao da držim, 5 dana sam držao, jer nisam mogu ići Dede Mraza. Da li si vegan? Evo ono pitanje koje mi postavljaju. Na to moram da odgovorim ovako. Ja nisam vegan, ja sam ono što se u Americi zove milosrdni vegan. Znate šta je milosrdni vegan? Šta je vegan? Čovjek koji ne jede životinje, tako? Međutim, šta ako najdeš na neku kravu koju nije do života? Šta ako najdeš na neko svinče koje je sklono suicidu? Pa bolje da ga ti pojedeš nego da propadne. I to se zove u Americi merciful vegan ili milosrdni vegan. Čovjek koji ne jede u principu meso i životinjske proizvode, osim ako te životinje su tako, depresivne, nikakve. I onda dođeš do toga da pričaš svinji i kreneš da pevaš Arsena Dedića. Zašto? Sve što je lijepo ima kraj. Užan ovaj život. Ja sam napisao jednu pesmicu koju nismo komponovali, ali ide ovako, za one koji ne znaju šta je. Milosrdni vegan. Kažu ljudi, gledaj njega, jer ne mogu to da shvate. Kako neko ko je vegan jede tolike ćevape? Poštujem ja sve te ljude, razumem i one kivne, tačno je, ja jedem gude, ali samo depresivne. Ne bih one što su srećne, nisam čovjek tako grdan, samo one koje život neće. Ja sam vegan, milosrdan. Pljeskavica, možda bitne, ali od krave suicidne, volim čvarke, ko narkotik, ako svinja sluša gotik. Kad naiđu divlji vepri, pitam ih jel šmrču belo, samo ako su u depri, zapucam im ja u čelo. Na šoru kad šeće patka, prvo pitam, gdje ti je patak? U ljubavi kad je kratka, očepim je ja za batak. Ne bih s nožem prišao koki, moralno ga imam tega, osim ako je na koki. Milosrdni, ja sam vegan. Zečja čorba, lek za mene, samo ako zeka seče vene, žablji batak, zubi rabe, a od kamikaze žabe. Knjige možete da kupite, rekli su mi da je cena ovdje ista kao u Srbiji, to se otprilike toliko kreće. Kako se rekao, 5 evra, toliko gore, da nećemo sad da računamo onaj rabat i knjižarski, tako da ako neko bude želeo može posle da kupi bilo koju i tako pomogne naš povratak u majku Šumadiju. Šta ćemo izgledati sad nešto veselo? Mlađu, imate još neki predlog? Vežu li subotu? Nije vežu. Ili nešto drugo. Ajde ovako, da dođemo do toga. Ovako. Što je ostalo u ovom drugom parčetu? Ima jedna pesma koju bih volio da izvedemo. Ali da bih je objasnio, moram prvo da se evociram uspomene na jedan jako tužan period naše novije istorije na 2020. godinu. Početkom te godine desile su se neke neverovatne stvari. 1. januara, kad ustaneš i kad vidiš vest koju sam ja video, znao sam da će sve da krene po zlu. Sad ima ovde dece, ja ne bih stvarno da kažem šta sam tamo video, ali ću da parafraziram. Pojavila se vest
Hollywoodska glumica Gwyneth Paltrow počela da prodaje sveće sa mirisom svoje. Svi znamo čega. Kako? Kako znaš da si kupio pravu robu? Šta nestane ti struja? Samo dečji rođendan bude, zapališ one svećice i krene miris ti. Vidiš, tati se smeši brko odmah. Danas nam je divan Gwyneth dan, Gwyneth dan. Onaj glumac hollywoodski Judd Law, britanski u stvari glumac, počeo je da prodaje parfem sa aromom svoga znoja. Šta sad, ja dođem ovdje i kažem, znate, imam Judd Law na sebi. Kako ćete znati da nije? Morate da ga kupite. Da vi kažete, nije, ja sam kupio, ne spletite mi, vi isti. Druga vest koja se pojavila 2. januara 2020. godine, još gora, kratka vest. Sve su danas vesti kratke. U Australiji iz helikoptera ubijaju kengure. Šta je ovo, rekao, nije valjda pečenica da im treba za novu godinu. Uđem ja na kliknem na vest, šta se ispostavilo? Izbili su džinovski požari. Požari koji su isušili reke i jezere u tom delu Australije. I kenguri koji nisu imali odakle da piju vodu, normalno došli u gradove. Ožedneli ljudi. I kako su Australijanci reagovali? Bam, bam! Pa čoveče. Pa zamislite, evo, devojčice. Devojčica, tako? Devojka. Devojčica, pogodio sam u redu. Dođe, zamisli, stojiš kući iz neko zvoni na vrata. Ti dođeš ono, otvoriš ono kengur. Kao, izvolite šta treba, žedac. Kao, šta ćete da popijete? Vodu. Ili kiselu? Neobičnu. Daš mi vodu. Osim ako ne traži flašu, onda ga stvarno ubiješ. Čovječe, nije tražio viski, nije tražio šampanjac. Ja bih mu dao. I nažalost, nakon dve loše vesti ide treća i treća koja se pojavila je ona koja nas je sve dočekala u martu 2020. Svi znamo ko je, to je šta? Razveo se Bajaga. Ljudi, kad sam pročitao da se razveo Momčilo Bajag iz Bajaga, moja vera u večnu ljubav se smanjila na 18%. Pa Bajaga je dobar dečko. Ajde da se razvede Bora Čorba, da se razvede Oliver Mandić, pa i nekako da razumeš. Kako čovječe da se razvede Bajaga? Kako je njemu žena uopšte rekla da hoće da se razvede? Ja da sam bio njegov žena, ne bi imao srca da mu kažem. Kako on uopšte zove? Vjerojatno ga ne zove Bajaga. A vjerojatno ga ne zove ni Momčilo. Jer onda zvuči kao da ima dedu za muža. Vjerojatno ga zove Dragi. Vjerojatno je 3 godine njoj trebalo da mu kaže hoću nešto da porazgovaramo. Tako je nastalo ona pesma od malo. Bajaga je stvarno super i mi ga stvarno, kako god ga pomenjamo, svi ga vole. Jedan od retkih ljudi, pazi, u Srbiji, kajmak, burek i Bajaga. Oko toga nema greške. Svi vole to. Jedino što ne razumemo kod Bajage je zašto se farba i malinom. Čovjek ima 70 godina, skoro i dalje se farba. Ja razmišljam da napravimo peticiju. Bajaga, prestani da se farbaš. Ne treba ti, volit ćemo ti bez toga. Bio je onaj Can iz Party Breakersa, znate, onaj pevač, onaj krupan, ono. I moj prijatelj koji radi kao organizator u radiju, kune se da kad su se spuštali liftom, kad ih je on izvodio napolje, lift je mali, on nije onaj bolnički, nego onaj za ljude koji stoje. Kaže, ovako su bili dodir rame do rame, ovaj bio pozadi i ovaj Can iz Party Breakersa pogledao ovako u kosu Bajaginu sa pola centimetra daljine i rekao: Bajo, pa mora baš 2 tube! Inače, u Beogradu, kad već pominjem Caneta, sad se setio propala ideja 2014. godine. Bio je predlog da u autobusima onaj glas koji najavljuje stanice, da se ubaci neki zanimljivi glas. Ne znam da li ste se vozili u Beogradu gradskim prevozom, ima glas koji najavljuje stanice. A taj glas je kao glas haškog prevodioca. Znači, to je glas ono: Sljedeća stanica Slavija, izađite napolje. Gospodine Sejšel, nemojte da psujete. I onda su razmišljali u gradskoj vladi današnjeg Beograda 2014. da se ubaci neki zanimljivi glas. I predlog broj 1 je bio Can iz Party Breakersa. Nažalost, kao i milion drugih dobrih ideja, to nije prošlo. Kao nekome to delovalo neozbiljno. Ali zamisli da jeste. Zamisli ono, ustaneš u Beogradu, izađeš iz hotela, kiša pada, uđeš u broj 95, ideš, ljudi oko tebe ovako,
iskrivili se i svi ste se povezali, ono, kao u onom filmu Ljudska stonoga, zašli ste sedi za druge, misliš da ništa ne može da te raspoloži i onda autobus stane i ti čuješ iz onog automata. Sledeća stanica Belovnjiva pijaca, ćao seljace! Odmah ti je mnogo lepše. Mi iz ovog kraja sveta stvarno imamo malo duha i kad je bila korona stvarno smo se šalili koliko smo mogli. Borili smo se na svoje načine protiv toga i ono što se pojavilo u to neko vreme na Facebooku je jedna društvena grupa koja se zove Svi mi koji se pretvaramo da smo Bugari. E sad, šta je to zanimljivo? To su napravili ljudi koji su duhoviti, koji, ne znam da li su Bugari, da li su Srbi, nije važno, ali ironija, sarkazam, humor, to su ljudi koji su odrasli u onom vremenu. Evo, sećate se, vratno ime, evo, Mile je malo stariji od mene, malo samo. Mi smo drugari s fakulteta, samo što je bio dekan. Sve je bio malo, što je bilo, verujte, pre 100 godina. Kad gledaš Charlie Chaplina, znate Charlie Chaplin, juri ga neko i Charlie Chaplin s onim šeširom, ono, beži ovako sa štapom i naiđe tu na onaj ćošak, ovako zakovrne malo i pobegne. A one što ga juri, onaj mali ćelavi sa nosom, se oklezne na koru od banana i padne. Koja je bila naša reakcija kad smo bili deca? Ha! Pao čovjek na koru od banane, ustao, otišao, nasmeješ se, ideš dalje. I to je bilo sve. Danas, kad ljudi gledaju tu istu scenu, Charlie Chaplin beži, ovaj ga juri, oklezni se na koru od banane, ja se nasmejem, 10 ih me pogleda i kaže, šta je smešno? Šta je smešno, čovjek pao, razbio se. Može repnu kost da polomi tako. Znaš ti koji je procent ljudi koji pogine kad padne, kad se okliza koru od banane? Ne znam. 86%, što je za 56% više nego ljudi koji poginu u kupatilu, što je opet za 25% više ljudi koji poginu u kupatilu i u avionu zajedno. I ti se smeješ zato što je čovjek pao. Pa dobro, ustao je, to je film, možda je umro. Možda su specijalnim efektima napravili da je umro, možda je pao, možda nije živ. Dobro, nije dobro. Ta banana, otkud banana u 31. godini kad je ovo snimano ovolika banana? To je uvezeno iz Afrike. Uzimali su, krali su iz Afrike, nisu plaćali. Tamo su i robove doveli. To su Amerikanci. Kako možda smiješ? Ko dobro. I ovi što beže, ovi Charlie Chaplin, ima brkovi. Na koga te liče oni brkovi? Pa ne znam. Na Hitlera liče brkovi. Ovaj koji je pao ima veliki nos, cijelo mali, Jevrej, 100% Jevrej. Ovo je fašizam, ti se smiješ u fašizmu. I mi smo bukvalno stigli, do toga smo stigli i ja sam već prestao da obazirim pažnju na to. Bio sam napisao ono kad se vraćamo vremena, kad se vraćaju satovi ono na proleće, ja napišem neću da vraćam satove u potpisu Dževrana Donovski. Odmah mi njih $10 napiše, šta, Romi ne krati. Hoću da vam kažem, kad sam naišao na ovu grupu, svi koji se pretvaramo da smo Bugari, oduševio sam se zato što je grupa napravljena za ljude koji su prvo pametni, drugo dobri, neopterećeni, koji koriste ironiju, koji koriste sarkazam, koji nikoga ne mrzi, kao onaj mi večeras. I sad, cela ta grupa, koja ima ne znam koliko hiljada ljudi, je bazirana na jednoj jedinoj formi. Na rečenici mučki s leđa. I sad ono ide, ne znam, rečenica, znate o čemu pričam? Kao, to su uvijek vezuje kao, ne znam, kao recept za bugarsku tortu. I sad ovo opisuje kao kako ide, pripremiti bugarsku tortu i sad kao umutiš 3 jaja, ispečeš keks, staviš svećice i kako je serviraš tako što je priđeš nožem mučki s leđa. Užas. Naravno, izrugivanje rubu i svaka fora je vezana za to, mučki s leđa. Jedan dečko je okačio svoju ispovest, za koju ja ne znam da li istinita, da mi deluje kao da jeste, koja opisuje besmislenost balkanskog nacionalizma na najbolji mogući način. On je imao devojku iz Dimitrovgrada, to je grad na istoku Srbije, koja je Srpkinja, ali iz nekog razloga imala predrasude prema komšijama Bugarima. I šta se desilo? Sada moram da ispričam veoma suptilno, ali ćete me vi nadam se razumeti. Oni su, vodili ljubav nekoliko puta. Mislim, ne odjednom, nego nekoliko puta kroz mesec dana, recimo, pretpostavljam. I u jednom momentu on je poželeo da vodi ljubav u jednom položaju, koji ne znam kojim se projekom upisuje,
ali recimo da iz tog položaja oboje mogu da gledaju televizor istovremeno. I kada je on pokušao to, ona se okrenula i rekla mu, koji si ti bugalj? Molim? Zašto? Pa nadireš mučki s leđa. Žaklina, si ti normalno? Ne. Ako neko uspe da vas natera, da ljubav iskombinujete sa politikom i mržnjom, nema spasa za vas. Tako da smo napravili ovu pesmu koja se zove Nisam Bugarin, koja nema veze, naravno, kao ni ona prva, ni sa nacijama, nego ima sa ovim iz ove priče. Tako da zamislite to dvoje ljudi i njega jadno koji peva otprilike ovo. Moja devojka je s juga, lepša nego svaka druga. To ulica što vole mladi, al ne voli od pozari. To je boli, to je vređa, kad nadire muški sled. To ne radi momak fin, kaže da sam bugar. Ajma daj, volim Dogista, mani me sa ti, nisam bugarin. Ajma daj, volim Dogista, mani me sa ti, nisam bugarin. Na mene je stala ljuta, dedu joj je dva puta, dok je gledao ka Švabi, Bugarin uz leđa zabi. I to je boli, to je vređa, što nadire muški s leđa. To ne radi momak fin, kaže da sam Bugar. Ajma daj, ja samo volim Dogista, mani me sa ti, ama nisam Bugarin. Ajma daj, ja volim Dogista, mani me sa ti, ja nisam Bugarin. Ako ovo sada slušam, iz bugarske neke duše, šovinizam ovo nije, eto, sviđa mi se Vlado Georgije. Anđela. Hvala. Ja bih htjela da za kraj izvedemo jednu pesmu, osim ako nije ostalo nešto što nismo izveli. Ovako, ostale su dve pesme koje su nam jako drage i koje se tiču, prva se tiče diskriminacije. Kad sam radio ovu knjigu, promocije knjiga Kako sam spršao 10 kila, jedno od pitanja sa ove liste koje sam pomenuo je bilo da li smatraš da su debeli ljudi diskriminisani? Rekao sam da nisu, objasnio sam baš kako to izgleda i na što mislim, ali sam rekao da postoji jedna vrsta diskriminacije o kojoj niko nikad ne priča, a koja je jako prisutna i da ja uvijek volim da potrebno taj javni prostor da kažem dve reči o tome. U pitanju diskriminacije jedne vrste žene. O diskriminaciji žena se priča mnogo svuda, ali postoji jedna vrsta o kojoj niko nikad ne priča, pa ja nisam čuo, možda grešim. U pitanju su devojke starije od 30 godina iz malih mesta koje se nisu još uvek udale. Ja to znam odlično zato što sam odrastao u mestu koji ima 12.000 stanovnika i gde postoji vic koji kaže zašto je bolje oženiti babu iz Vranja nego devojku iz Beograda. Znate zašto? Zato što baba iz Vranja ima 28 godina, a devojka iz Beograda ima 58 godina. U Beogradu još 58, noziš ministru uklju, voli to. U malom mestu pređeš 26, već ti kupi otac štap. I maramu, veže ti kosu. I evo ti motor canga da sečeš tamo. Ova pesma je nastala 2015. godine na svadbi mog najboljeg prijatelja iz školske klupe i posvećena je našoj drugarici koja je sedela sa nama za stolom, koja je izgledala kao na sahranu da je došla. Sva u crnom, kosa, zato što se nije udala.
lako je nam u Beogradu tamo da se, u naših 3-4 godine da se šikamo. I ova pesma je za sve devojke 30, 31, 33. I malo je romantična i patetična, ali moramo da prenesemo poruku. Ako ima večeras među vama neka slična njima, možete da pevate se nama. Ona ima 30 godina i uvek sedi sama za stolom, jer živi u kraju Srbije u kom je zločin da budeš solo. Njene drugarice sve su se udale, ona se čuva od parama, pa su je nečije reči uvredile kad su joj kazali da je baba. Kaže da mlada je, ali džaba, ko te uvredio, pa bemu lebac. Pa dobro, ako si ti stvarno baba, ja ću da budem babojebac i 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 babojebac. Njena dva oka puna želja, njen vrat je mene iz Anatolije, njena kosa vodopad prepustelja, njene pusne ruže koja krv prolije. A ona ima 30 godina i uvek sedi sama za stolom, jer živim u kraju Srbije u kom je zločin da budeš solo. Njene drugarice sve su se udale, ona se čuva od parama, pa su je nečije reči uvredile kad su joj kazali da je baba. Kaže da mlada je, ali džaba, ko te uvredio, pa bemu lebac. Pa dobro, ako si ti stvarno baba, eto, ja ću da budem babojebac i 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 babojebac. Pre nego što se pozdravimo i odjevimo, mislim da je bilo dovoljno, tako da. Ili imaš nešto? Sad može, sad ćemo da krenemo. Pa ne znam da vi sve ali ne bi. Ovako, za sam kraj, pre nego što uđemo u jednu pesmu, jedna priča koja ima veze sa Makedonijom, koju volim da kažem, mislim da nismo pričali nigde, a koja pokazuje na koji način i kod nas na Balkanu stvari mogu da se promene na bolje. Početkom 90. godina bio je veliki rat u bivšoj Jugoslaviji i desilo se sve ono što se dešavalo. Umetnici su reagovali svako na svoj način i nastajale su mnoge besne pesme, jako besne pesme koji se neki kasnije stide. Band Gazde, hrvatski, je 1993. godine, koju se smatra najgorom godinom, napravio pesmu koja se zove Trešnja i koja je jedina iz celog tog opusa koja je nežna pesma, koja govori o, bez ikakve mržnje o bilo čemu, govori o tome kako čovjek samo želi da mu se čuvaju, da mu spale i njivu i kuću i sve, ali nek ostane ta jedna trešnja da ga seća na detinjstvo i na mladost. Dakle, jedna ratna pesma, tužna pesma, teška, ali ipak bez neke mržnje. Od tada je prošlo 10 godina, ili možda
možda malo manje. Pojavio se jedan mladi makedonski pevač Toša Preski i na jednom festivalu u Hrvatskoj čuje tu pesmu i prišao pevaču grupe Gazde i onako dobrodušan dečko, mlad u to vreme, rekao je, mogu ja s menadžerom da obradim jednu vašu pesmu? Ljubavnu. Koju pesmu? Pa ono ljubavnu, koju? Pa Trešnje. Ovaj ga je pogledao, shvatio da on od njegove ratne pesme misli da je ljubavna jer je prosto odrastao u jednoj zdravijoj sredini, u boljem vremenu, u boljoj porodici. I znate što mu je rekao? Sine, možeš. Da li ste, evo, kažete pošteno, znali kako je ta pesma nastala, čije je i koji je njen pravi smisao? Ja nisam imao pojma do pre nekoliko godina. Ta pesma je hrvatska ratna pesma o stradanjima, ali kad neko uzme pesmu sa identičnim tonalitetom, identičnim tekstom, identičnim strofama, muzikom i otpeva je punim srcem, ta pesma promijeni smisao i postane jedna od najljubavnijih pesama na Balkanu. To je ono što možemo svi da uradimo, da uzmemo ono što smo nekada nasledili i zašto nismo krivi i da napravimo nešto bolje i da onda generacije koje porastu nemaju pojma i o toj gorčini i o svemu ono što smo mi morali da trpimo. Tako da, za sve one koji su ovde večeras i za sve one koji su na nebu, jedna pesma koja se zove Nebo posvećena svima nama koji znamo da gde god da smo i kogod da smo, kad pogledamo gore, uvijek vidimo jedno isto nebo. Napuni rasnu
ribica koja se dovukla i ostala